Rat između Autobota i Decepticona besni u njihovoj želji da dođu do Minikona. Pobednik je onaj koji ih sakupi najviše. Iako to budu Decepticoni, onda će Megatron i njegovi zli Minikoni kontrolisati univerzum. Naša jedina šansa za mir u svemiru je da Optimus i Autoboti unište Decepticone. Sada se spremite za novu borbu. Transformers. Oluja. Život u velikom gradu, gde je svaki dan saobraćajna gužva. Ili Decepticoni izazivaju nevolje. Upravo to se dogodilo van našeg grada na planinskom putu. Čekajte samo da vidite šta se kasnije dogodilo. Moja zvezdana sablja je nepobediva! Ovo još nije gotovo, čistaču! Totalno super! Super cool! Kladim se da niste provalili da je to najmoćnija sablja u univerzumu. Znači da je onda Hotshot najmoćniji Transformers u univerzumu, jel tako? Nisam baš siguran u to. Naravno da jeste, Carlose. Potpuno si u pravu, Billy. Ako nastavimo ovako da vežbam, bit ću broj 1. Hotshot, imamo posla, idemo! O da, u redu. Pogotovo sada kada se čistač priključio Decepticonima, sećaš se? Da, ali ne brini, odužit ću mu se. Beskorisno je posjedovati zvezdanu sablju ako ne znaš da iskoristiš njenu maksimalnu snagu. Hoćeš li da me ostaviš na miru, Red Alert? Sve je pod kontrolom. Da, gledali smo kako vežba i deluje prilično dobro. I ne zaboravi, mi smo tu kao podrška. Računajte i mene. Ne zaboravi na mene. To je stvarno lepo od vas. Dobro je znati da mi čuvate leđa, ali ja moram da izravnam račune sa čistačem. Svi smo znali da baš i nismo neka podrška Hotshotu. Mislim, mi smo samo gomila klinaca, on je jedan od najvećih ratnika u univerzumu. Ali valjda se i ovo računa. Alexis, koordinate, status. Signal dolazi iz grid sektora 29365. To je signal iz onog tunela. Šta? Izgleda da smo opet u poslu, Autoboti. Da, Minikone, stižemo! Pa, da li je moja podrška spremna? Ej, momci, gde ste vi krenuli? Obećali smo Hotshotu da ćemo mu čuvati leđa u borbi. Obećanje je obećanje. Ali samo ćete im smetati tamo. Ma daj. Potrebni smo Hotshotu. Oni idu više kao moralna podrška. Pa, mislim da je ona u pravu. Pa? Šta ti misliš, Red Alert? Onda je rešeno. Mogu da krenu sa nama, ali Hotshot, oni su tvoja odgovornost. Jasno? Da, gospodine. Sad idemo. Da, odlično. Imam neki jako loš predosećaj. Ovo je najdosadniji zadatak koji sam ikad dobio! Ciklone! Da čuvam napušteni tunel! Prestani da zvacaš. Šta se? Da li osjećaš automate? Bolje da si u pravu ovaj put! Ciklone, spremi se! Imat ćemo goste uskoro! Evo ih dolaze! Znaš šta treba da radiš, Ciklone? Opusti se, razbijaču! Srećom našom, čistač je tu da kopa umjesto nas. Zar ne, Starscream? U protivnom, ti bi bio tamo i prljao svoje ruke. Sigurno! Nema šanse da bih kopao po toj prljavštini. Da sam znao da ću ja biti taj koji će kopati, nikada ne bih napustio Cybertron. A da, ali razmišljaj o nagradi koja te očekuje, čistaču. Tvoj lični Minikon. Megatrone, loše vesti! Autoboti se približavaju i to brzo! Držite ih zauzetim. Sad mogu da se zabavim svojim nezavršenim poslom. Ne, nastavi da kopaš, čistaču.
Ne smemo dozvoliti da se išta ispreči našoj misiji. Transformacija! To će zadržati one gubitnike autobote! Gužva ispred nas, gospodine! Pogledajte, to je ciklon! To znači da smo blizu. I znači da Decepticoni još nisu pronašli Minikona. I ko bi rekao, saobraćajna gužva. Ne brinite, Optimuse, imam ideju! Jot, povezivanje! Pazi se, Hotshot! Ne brinite za mene, mogu sam da se pazim. Čekao sam te, Hotshot. Billy, Frede, izvinite, ali izgleda da će postati malo opasno. Mislim da je najbolje da ostanete ovde neko vreme. A, čoveče. Ali mislio sam da smo mi podrška. Da, pa možete da budete podrška odavde. O, i ostanite tu. Čoveče, ovo je stvarno bez veze. Pa rekao sam ti da treba da idemo sa Hotshotom. Ali ne, ti nisi hteo da slušaš, tupane. Tražite prevoz? Ja imam mesta za jednoga. To je to. Ej, Billy, taj motor... Priča sa nama? Čekaj malo, Autobot ili Decepticon? Vidi! Gotov si, ciklone! Hej, Hotshot, siguran si da znaš šta radiš? Ne brini, mi se vozimo sa Transformersom broj 1, sećaš se? Pazite iza vas! Imate društvo, momci! Hotshot! Vidim ga, nema problema, sredit ćemo to. Uradi nešto i to brzo, zato što nam se približava. Dogovoreno! Transformacija! Transformacija! Zvezdana sablja! Tvoji dani su odbrojani! Volim robote sa smislom za humor. Nemoj da gledaš, Rede. Mislim da će ovo mesto svakog trenutka biti prekriveno gomilom titanijuma. Šta je bilo? Plašiš se mene? Ili su se ispraznile baterije u tvom malom maču? Rede, javi se, Rede! Alexis, hej, šta se dešava? Reci mi šta se tu događa. Imamo pravi Transformers show. Sredi ga! Rede, pusti nam sliku. U redu. Nadam se da dobijete sliku. Da, ali mi se ne sviđa to što vidim. Rede, poveži Red Alerta na tvoj video signal. Jasno! Hajde, Hotshot, rasturi ga! Zašto samo stoje tamo? Dobro pitanje. Gledajte! O ne! Šta sad radim? Optimuse, tunel je pravo ispred nas, gospodine. Vidim ga. U redu. Red Alert, smoke screen, vi idete sa mnom. Ulazimo. Gospodine, imamo problem. Hotshot! Decepticon ga drži na nišanu. I to je ciklon! Hotshot, slušaj me. Odmah se povuci. Uživanja! Ovo je prosto kao pucanje u glinenog goluba! Gore glavu, Hotshot! Ej, odmah je iza tebe! Znam, ali nema šanse da čistaču okrenem leđa. Ti si gotov! Vidite, taj autobot je bio moj. Hotshot, ne! Mogu samo da kažem da mi je drago što loše cilja. Neka mi neko pomogne! Molim vas! U pomoć kidnapovan sam! Billy! Šta je sad? Mogu li na miru da ga uništim? On je Transformers, ali ne znam da li je dobar ili zao! Pa šta ćemo da radimo? Motor, a? To
je čudno. Voleo bih da znam ko je to Rede, ali ne sjećam se takvog Transformersa. Ali trenutno je naš prioritet da pronađemo tog minikona. Grinder, Šuršok, Highwire, ostanite ovdje sa klincima. Hajde, moramo da ih pratimo. Spasite me! Pa, dobro. Billy, čija je ideja bila da se popneš na motor? Nije bila moja, kunem se! Pa šta je bilo sa Fredom? Fred! O ne! Ostavio sam ga tamo na mostu! Billy! Čoveče, na čijoj je on strani? Šta se sad događa ovde? Pokretna meta! Ja volim pokretne mete! Vreme je da pokvarim čipove u toj odvratnoj zujelici! Mora da se šališ! Pogođen sam! Pogođen sam! Padam! Pa mislim da je on sređen. Gde sam ono stao? A da! Samo smo ti i ja, čistaču! Da! Pokaži mu ko je gazda, Hotshot! Hej, momci, javite se. Šta kažete na mali rapor? A ja sam ponela minikone za svaki slučaj. O da, i hvala što ste me ostavili samu tamo. Pokušajte ponovo i gotovi ste, momci! Samo navali! Ej, šta tu radiš? Taj potez je zastareo, čistaču! Onda šta kažeš na ovaj? Da li je ovaj potez malo originalniji? Ma ti... Jel ti zabavno? Sad mi predaj svoju igračku. Da li si dobro, Hotshot? Hajde, reci nešto, molim te! Šta se dešava sa tim motociklom? I izgleda da ga jedino zanima Hotshotova borba. Da, to je čudno. A nema nikakvog smisla. Hajde, Hotshot, ne dozvoli da te ovaj veliki kompjuter uplaši. Moram nešto da smislim. To je to! Transformacija! Hej, vraćaj se lavo! Transformacija! Hajde, sećate se, mi smo njegova podrška. Možeš da bežiš dok ti se sistem ne pregne, ali ne možeš da se sakriješ! O, stvarno tako misliš? Pa daj sve od sebe, sporaću! Hej, Rede, Carlose, Billy, bilo ko! Ej, čuli su me! Sigurno im je potrebna moja pomoć sada! Ej, momci, to sam ja, ovamo! Ej, čekajte! Gde ćete? Sjećate se mene? Ja sam Billyjev drugar! Upozorio sam te da mi se kloniš sa puta. Samo nastavi razbijači i skupaj mi tog minikona! Pokušavam! Dosta tvojih gluposti! Ti si prerasli patetični izgovor za ratnika! Stvarno mrzim kad viče na mene! Nikada me nećete proći, autoboti! To ćemo još da vidimo. Prolazim! Hotshot! Ne brinite, Optimuse, samo pravi malu diverziju! Da li ti je potrebna pomoć? Pomoć? Pa ko ovde ima sablju? Šta je sad? Zar moram ovde sve sam da radim? Ciklone! Odmah se vrati na svoju poziciju! Tako je! Samo nastavi da me pratiš! Transformacija! Računam na tebe, Jolt! Čekaj malo, gde je sada nestao?
osjećam robota. Šta se? Zdravo! Mislim da to nije dovoljno dobro, Hotshot. Gledaj ovo! Transformacija! Ne, puštaj me, idiote! Uništit ćeš nas obojicu! Znaš, za tako velikog ratnika i nisi baš mnogo opasan. Samo mi se sklanjaj sa puta. Šta je tako smešno? Smejem se tvom neznanju. Možda si pobedio ovaj put, ali još uvek si običan amater. Zato nemoj da ti se osladi ova pobeda, jer ja još nisam završio sa tobom. Krij se iza svog malog mača, ali zapamti, nemaš ono što je potrebno da se iskoristi njegova snaga. O, jel? Ti si samo hrpa metala. Vraćaj se ovamo! Baš ti je rekao, zar ne? Znaš, za neko ko se plaši da pokaže svoje lice, stvarno misliš da si opasan, zar ne, propalice? Baš bih voleo da ti pokažem par stvari, ali je problem u tome što sam na tvojoj strani i ne bih želeo da te povredim. O, čoveče, ko je priča sa ovim tipom? Ima li vesti od Čistača i Ciklona? Ne, gospodine, još ne! Zbog ta dva robota moramo da se povučemo. Ali, gospodine... Nije ti dosta kopanja za danas? Pa možda je bolje da se povučemo! Srešćemo se ponovo, Optimuse. Stani! Samo ti beži, Megatrone. Ali doći će dan kada nećeš imati gde da se sakriješ od Autobota. Optimuse, ovamo! Da li su svi dobro? Stvarno sam počeo da se brinem za vas, momci. O, pretpostavljam da si hteo svima da kažeš kako si sam pobedio Čistača, a? Izgleda da ti dugujemo, prijatelju. Ali prvo, ko si zapravo ti? Transformacija! Na Cybertronu me zovu Sideway. A može se reći da sam lutalica. Možda sam baš zato ovde. Optimuse, gospodine, našao sam Minikona! Wow, pogledaj ovo! Ovo je neverovatno. Ima nečeg čudnog u vezi sa njim. Ej, kako to da se Billy vozi sve vreme? Ovo je super! Ej, Optimus je rekao da treba da se malo menjamo, znaš? O, čoveč, ovo je baš bez veze. Minikon kaže da on hoće da te provoza. Hoće? Stvarno? O, Transformersi su nešto super cool, okej? Čoveče, taman kad pomisliš da imaš klub obožavalaca, oni te ostave na cedilu. Ha, ne brini, Hotshot. Seti se da su oni samo ljudi. To je čudno. Za nekoliko dana opet će se motati oko tebe. Red Alert, misliš da je Sideway na našoj strani? Nisam siguran, ali imamo mnogo važnijih stvari od toga. Zapamti, sve vremenom postaje jasno. A kako to da nisi napolju sa Sidewayom? Nešto me muči u vezi sa njim. Moram da priznam, Rede, i ja imam isti osjećaj. Pa može se reći da sam lutalica. Možda sam baš zato ovde. Zašto bi neko ko je lutalica došao čak ovamo na zemlju i umešao se u rat?
Nemam pojma. Pa mislim da ovo treba da sačuvamo za sebe. Nadam se da grešim, ali hajde da držimo oči širom otvorene za svaki slučaj. Da li se zabavljaš, Frede? Samo zapamti, ja sam sledeći na redu, okej? Ej, Carlos, ako hoćeš, možeš umesto mene. DVC! Izgleda da se svakim danom naša družina povećava, što je dobro za autobote. Ipak, ne mogu da se otrgnem osjećaju da se ne može svima verovati u našem timu. Da li je to samo osjećaj?